Tražili ste, dobit ćete. Kapljica je nestala. Nedavno sam izbacio TikTok u kome govorim o jednoj zanimljivoj kapljici koja je skoro neuništiva. I to je prošlo neočekivano dobro. Šta mislite o tome da snimim video za YouTube kako je pravim i testiram? Da, snimaj obavezno. Da, brate, snimi. Ajde. Da, bro, please. Ajde, please. Da, logično. Napravi. Da. Ovo je Prince Rupertova kapljica. Pravi se tako što se istopljeno staklo brzo ohladi u vodi. Kada radite nešto sa staklom, nemojte biti glupi, nosite naočare i rukavice. E sad, staklo se topi na temperaturi od oko 1400 stepeni Celzijusa, a ovaj brenner može postići temperaturu iznad 1500 stepeni Celzijusa, tako da, što se toga tiče, dobri smo. Ček, sad imam sve, ali nemam staklo. Ovo parče će biti dovoljno. Da pokušamo da napravimo prvu kapljicu. Istopili smo jednu kapljicu, da vidimo da li je uspelo. Ovo je sve što ostalo od kapljice, nažalost, raspala se. Idemo da probamo opet. Istraživao sam po internetu i našao sam da zapravo staklo koje sam koristio da napravim ovu kapljicu nije adekvatno. I tim staklom se ne može napraviti ta kapljica zato što ono nije čisto, već ima neke primese kako bi bilo jeftinije. Tako da sam poručio laboratorijsko staklo, to su kao neki štapići koji se koriste za mešanje u hemijskoj laboratoriji. Tako da ispada da sam džabe lomio onu teglicu. Mama, izvini. Sad samo čekamo da ti stakleni štapići stignu. Ajde, brzo subscribe! Osim što sam poručio staklo, kupio sam i ovu providnu posudu za vodu da bi vidjeli kako kapljica pada unutra. E pa ljudi, izgleda da imamo prvu uspešnu Prince Rupertovu kapljicu. Ne. Idemo dalje. I tako sam ponavljao i ponavljao proces i kreirao kapljice dok nisam imao 6 uspešnih celih kapljica. Idemo na prvi test, pa da probamo da je polomimo kleštima. J***te. What the f***? Ovo je teže nego što sam mislio. Kapljica je izdržala klešta. Da probamo i nešto malo jače. Ovo ne bi trebalo da izdrži. Našao sam, jel? Brate mile, ne znam kako da je držim. Znači, preživjela je i udarac čekićem i pad sa ove stege. Ali nije bio toliko jak udarac, ja hoću baš da je ono... What the f**k? What the f**k? Nema šanse. Staklo je i čvršće nego što sam mislio. Međutim, naišao sam na jedan problem. Kada ovoj kapljici presečete rep, trebalo bi da eksplodira. Međutim, sa mojom kapljicom se to nije desilo. Desilo se nešto još zanimljivije, ali idemo prvo na naredni test. Budući da nemam hidrauličku presu, ovu kapljicu ću staviti na stegu i svom silinom stezati. Da vidimo hoće li izdržati. Moramo još jače. Koliko god se trudio da je stegnem, kapljica nije ni mrdnula. Međutim, kada sam uzeo onu kapljicu koju sam malo pre presekao rep, ona je pukla. Što znači da iako nije eksplodirala sama od sebe prilikom presecanja repa, izgubila je svojstvo da bude neuništiva. Ovo je razlog zašto sam rekao da su naočare obavezne. Ali zašto je ova kapljica uopšte neuništiva? Da vam malo objasnim. Da bismo razumeli zašto je kapljica čvrsta na jednom kraju, a krhka na drugom, trebamo pogledati njen proces formiranja. Kada rastopljeno staklo padne u vodu, spoljni sloj kapljice se naglo hladi i skuplja, dok unutrašnji deo ostaje tečan duže vreme. I zbog toga se u kapljici stvara napetost. Ta energija je neoslobođena i kapljica je u svakom trenutku napeta, poput opruge. Tek kada se naruši struktura koju kapljica ima, energija se oslobađa i kapljica eksplodira. Što se meni nije desilo. I na kraju još jedan test koji će vam se sigurno svideti. U ovu kapljicu ćemo pucati vazdušnom puškom.
Ne pokušavajte ovo kod kuće, mi ovo radimo u kontrolisanim uslovima na mom seoskom imanju. U svakom drugom slučaju, ne pokušavajte ovo. Ovo je stvarno jaka vazdušna puška, videli ste malo pre jabuku, to vam je dokaz. Sada ćemo tom vazdušnom puškom pokušati da rasprsnemo kapljicu, da vidimo da li je stvarno neuništiva. Kad sam gledao kako su strani youtuberi snimali kako pucaju projektilima u kapljicu, vezivali su kapljicu strunom. Ovo je kapljica koja je najbolje ispala i sad ćemo nju da vežemo strunom, pa da je prikačimo vamo da vidimo hoće li izdržati projektil iz vazdušne puške. Ja mislim da ovo pogodilo kapljicu. Au, sine, kapljica je nestala. Kapljica je nema. Iako možda deluje da je kapljica uništena projektilom, da li je stvarno tako? Na ovom snimku možete vidjeti ultra usporen snimak pucanja u kapljicu pravim projektilom. Kada projektil udari kapljicu, ne dešava se ništa. Međutim, od udarca rep počne da vibrira i tek tada primećujemo kako kapljica puca. Što znači da je glava kapljice dovoljno jaka da izdrži udarac metka. E sad, primetio sam da su kapljice koje sam ja pravio dosta drugačije od ovih sa kojima ih upoređujem. Tako da sam možda nešto zeznuo, ali sudeći po testiranjima bile su jako izdržljive. Ali svakako sigurno ću nekad probati opet da ih napravim i pripremit ću još bolje testove. Hvala još jednom što ste odgledali ovaj video do kraja i nadam se da sam ispunio vaše očekivanja. Ne zaboravite da ostavite podršku i zapratite za još ovakvih videa. Vidimo se!